Is die Pedro? Yes, is dat. Was dat de vraag? Thank you.
Gepi. Gepi. Nemoj gole, sad nemoj.
se ti. Bravo Blagi, majstore! Viktore, Vičo, ovo moraš procijeniti, Jarane, ne možete proći lopka. Istina! Istina! Ajde, bolan igra! Raspavljaj se! Crveni ugorak, šlepovanje ramena od rame. Mora! Mora! Nema ništa kući! Što je lepi bok te i. Dobro, mogu poći. A? Zemlja ne, bok ne da! Offside!
Viktore, ne idi tamo, Viktore! Kako ovako ne razmišljaš ništa? Ovako ništa se namještaš. Oh! Nemoj, Raha, treba. Igraj, Raha, igraj! Dobra. Koji je rezultat? 1-0. Dobijer je odavljen!
Žurite, može, hajde. No, sam ustav. No, god, žurite. Ajde, levi se. O, gdje, gdje je onaj? Ne smu ga, ja imam crno. Koji? Ovo je dva generacija. Nema. Ovak bi ti ganja, 07, 08, 90. 90. Ja nema zigara. Eto je! Imele pijeći na njega, bolo da skoči. Ajde malo, stali ste, bolan, igraj malo, ajde! Dobro jebote! Dva prsta.
Još
Ja tušim iz sada. A to vaša pone zbunjivo bi. Bez faula! Bez faula! Dobro. A daj me faul! Viktore, pa znaš da stano lažno radi, šta ga napravi? Ja ti igrao. Pa nemoj god da samo stane piši. Joj! Dobar, jo. Ajde! Joj! Ajde, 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 ajde,
Nema nas općina gdje. Ubit će te, aba. Ja ti kažem. Znaš kako će te baciti? Još aba zna da ideš samo na sta. Ajde, Đurđe. Ala. Ide u što im je prije. Ovo je kjerče, zuko. Ovo je tebe. Ja gledam se, gledam. Ovo je tebe. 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 To penal, ovo je. Šta? Šta ludi penal? Šta je tebe? Dobro je na
su to bili. On je bio kad sam Messi, bravo.
Yes.
Jedna simpatija, Argone. Nije boba, treba s tom da lupa. A to je simpatija. Mama će obaciti. Mama, ti su da za Marseille. Thank you.
Ima se čuje, brate. Ovo mi je drugo, to što mi je drugo, jer meni je
Doktor Šef. Ono nas. Pita go. Ja se vidi djeci, da vezi da. Jo, bre, što ljudi mora na me kaže što se Može,
Neka, nemoj. Hajde, Žaški, hajde. Bravo, bravo! Nemoj, ušteniča, nemojte ga odsutiti. Ko je koran? Hajde, hajde, hajde! Dojko! A je, pa daj! Penal! A kuda? A bo! A bo! A bo! A bo! Šta je? Ježi cuk! Kur cuk! Digni ga nisa! Ja jebe ti grda! Hara, ti ganjaj! Mene je pitaš! Ne, Hej ti luda, man. A, pet, sestva, jebno. Dva, pet, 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 Hey!
Zaci! Vesi! Šta se javio moja? Ogi! A sa panđu? Ara, Ara! Ajde! Ja sam sve spadio. Kako je ti kopu, jaj? Yes.
Hajde, lagdi, lagdi! Eto, boji! Banđo, šupat nešto! Vidi upa, jo! Slače, ne lupa! Nema veze, nema veze! Bravo!
Alo. Hvala. Moje rođe. Ajde. Čuj. Druga. A šta je? Yeah.
Ne znaju. Prekini. Šta prekini? Sudio! Čorka!